Vakcina protiv zaraznih bolesti je nešto o čemu treba više pričati nego o vakcini protiv besnila i čipovanja, bar u ovom trenutku, gledajući dobrobit naših ljubimaca. Vakcina protiv zaraznih bolesti štiti od nekoliko virusnih bolesti i nebakterijske bolesti koja nam je prilično, opet ovde kod nas u Novom Sadu, može da se desi, pogotovo u blizini Telepa, Šodroša i onih Dunavaca gde voda malo stoji, oko jezera i bara. Ona štiti od dve bolesti koje su najzastupljenije i odnose najviše života na našim kućićima, to su parovirus, parovirusna infekcija i štenećak. Pored toga postoje i jedan deo vakcine je rezervisan za respiratorne neke viroze i postoji virus infektivnog hepatitisa kao četvrta viroza. Posljednja stvar, a ni najmanje manje bitna u odnosu na ove ostale, je leptospira, odnosno bakterija, koja je prilično podmukla i teško je dijagnostikovati i u pravom momentu uhvatiti neke njene stvari, a mi stvarno možemo da kažemo da se pojavlja povremeno kuca koja može da dobije leptospirozu i uglavnom prognoze budu prilično loše. Pošto uglavnom vlasnici kasno primete, promene ne budu, uzimanje, nekada se mora uzeti test iz krvi, raditi, nekada mora iz urina i onda je dijagnostički prilično i veterinaru nezahvalno da brzo dođe do tačne dijagnoze. Svakako bih preporučio svim koji imaju već i oni koji će da uzmu kuče ili mače, da se slobodno raspitaju, pročitaju, sad nam je dostupno sve na internetu, ne treba da ulaze u dubioze i da sad to studiozno gledaju, ali da pregledaju nešto. I kažem 100 puta i kolega i ja, verujem da su i ostali, da mogu da nazovu i da to ništa ne košta, da se raspitaju i gde kuče i koju rasu, u odnosu na neki njihov temperament i neke ostale stvari, njihovu energičnost, koliko su zahtevne kuce, koliko su vlasnici dostupni njima, sve te stvari treba ukombinovati. Naravno da je preventiva apsolutno iznad svega, ne zbog samo toga što je ona jeftinija na kraju nego kurativa, odnosno terapije neke, nego zbog toga što na taj način obezbeđujemo zdrave uslove za život naših, da budu zdravi i da mogu da dožive lepo i prožive sa nama njihov život.